ko se najviše potrudio, to jeste definitivno Ša. Čoveku bukvalno nije bilo dobro i on se nekako trudio, nije napravio nikakav ni haos, ništa, to su očekivali od njega da će on da napravi nešto. Apsolutno ništa čovjek nije napravio. Čak je kad je bila i žurka, on je nekako i podigao atmosferu i krenuo tu da igra i s nama i njegove pesme. Meni je to stvarno bilo za veliku pohvalu. Također za Devojačko veče se je također potrudio. To moram i Maturu da izvojim stvarno. Devojka igrala i kolo i na onoj vrućini je stajala tu sa svima. Posle toga igrala na žurci. Tako da eto, Matura i Ša definitivno sve pohvale za vas dvoje, a ove ostale kompleksaše, stvarno, ono mi je bilo užas, katastrofa. Anita, Anđelo nisu se makli sa one stolica, ono mi je bilo užasno. Žana, ja nisam Žanu vidjela da je ustala, ona ako otišla do WC-a jednom, tako da ću Žanu najveći se to da se najmanje potrudila, žena nije ustala sa one stolice, jedno je što otišla do WC-a, ono je bilo strašno. Tu moram da pohvalim naravno Lady Lakića, Stefani, Ivana, Jelenu, Bojanu, napravili smo takvu atmosferu, naravno moram i sebe, jebi ga, tako da eto, sve pohvale za vas, a moram, eto, Matoru i Ša, definitivno sve pohvale. Lady. Dobar dan svima. Pa ja evo prvi put čujem sada da uopšte ni ne moramo da igramo, da sam znala ja bi sedjela svaku žurku, pošto sada sam shvatila upravo da sam živela 300 dana u zabludi da uopšte ne moramo da učestvujemo u programu što se tiče džuskanja. Evo sad sam dobila tu informaciju. Očigledno sam ja pogrešno shvatila sve, a shvatila sam da trebamo da učestvujemo u programu, što znači, što se podrazumeva, i da igramo i da budemo veseli, da prosto ne budemo samo u fazonu, sedimo i mi smo tu. Ali eto. Evo Marinković, ako mogu, Mića, ako mogu, ja sam baš čudala dok se vas dvojica pričali. Kad sam se za sto, šta se rekao? Šta mi je? Evo ovako, što se tiče osoba koje nisu učestvovala i koje se nisu potrudile, ja neću uopšte navesti ljude koji nisu bili uopšte prisutni. Evo ovako, kad se on isvađa, ja ću nastaviti. Ne pada mi na pamet ovo da radim, ja ćutim konstantno. Savršeno me ne zanima. Ne zanima me ispred mene, meljete, ne zatvarate, ćutim. Ne želim da se sa vama sad tu natičem. Pa ja ćutim, boli me uvo za ostalih 20 ljudi. Savršeno me ne zanima. Savršeno ne zanima. Ne mora biti tišina, ali ispred mene se svađate tu. Evo ovako, opet ću ponoviti. Što se tiče ove organizacije, ja sam živjela u zabludi 302 ili 303 dana. Ja sam smatrala da trebamo da učestvujemo u programu, samim tim i da džuskamo, da igramo, da se veselimo. Upravo sam danas, nakon, eto, sutra je tačno 44. nedelja kako smo se uselili tu u ovo elitno imanje, tek danas sam čula informaciju da ne moramo da igramo, ne moramo da učestvujemo u tim programima. Nisam znala za to, sada znam. Jebi ga možda za sljedeću sezonu, eto, dobila sam informaciju ovu. Što se tiče mutiranog babuna, ne želim da mu odgovaram. Vidim da konstantno želi sa mnom svađu, neću joj odgovarati na njene svađe i na njenu potrebu za svađom, neću joj dati reakciju nikakvu. Što se pali, što je njeno učešće? Organizacija, Mićo, svaka ti čast, ja sam se iskreno iznenadila i običaje, ja volim da naučim nešto novo. Svaka ti čast za sav trud koji si uložio, iskreno nisam ništa manje ni očekivala od tebe. Još ću pohvaliti ovdje ljude koji su igrali, jer ja smatram, ja igram na svakoj žurci, igram dok me određeni ljudi sa strane pljuju, ogovaraju, da li sam debela, da li imam celulita, da li imam veliko dupe, da li mi sise vise, da li imam velike noge, dok me određeni ljudi pljuju na taj način i smejavaju, a dragi gledaoci, ja sam neko koji je imao 125 kg, sada imam 70 i jako sam ponosna na svoj uspeh, ali eto, Anjeli konstantno ima potrebu da me ogovara, kako imam celulit, jebi ga, ja sam rodila svoju ćerkicu, posle toga dobila celulit, ako sam grešna, evo sudite mi zbog toga.
konstantno vidim da ljudi imaju potrebu da pljuju ljude koji se trude maksimalno da učestvuju na žurkama, pa evo sad su isto imali potrebu da pljuju nas koji smo igrali ili kako oni kažu džipali na svadbi. Ja sam iskreno ponosna na svaku osobu koja se potrudila da ulepša ovo venčanje, a to su ljudi koji su stvarno dali svoj maksimum tako što su igrali. Neću da nabrajam ljude koji su provocirali jedne druge tokom ceremonije, već ću navesti, nagovestit ću samo Matora, Ša, Lakić, Uroš isto, svaka ti čast, Uroše, jer si se trudio također u programu, igrao si, pravio si show kao i uvek. Ali od svih ovih ljudi, ta Bojana, Anđela, Jelena, sa kojom nisam dobra, Marinković, čak kojeg prozivate da je alkoholičar, da se napio, da napio se, ali za razliku od pojedinih ljudi, barem je pokazao da ume da hode i da se pokrene levo, desno, dok su određeni ljudi bili ukočeni za stolom, kao u jednom trenutku sam gledala ljude i kontam, šta je ovo, jel gledam na televizoru, ukočeni su, ne pomeraju se, brate, ali od svih ovih ljudi koji su se zaista potrudili, a bio je u teškoj situaciji, jeste Ša, koji me je iznenadio kada se priključio, bez obzira što smo se mi potrudili, što smo ga nagovarali, eto jer smo htjeli da budemo tu uz njega u onom trenutku kad mu nije bilo svejedno. Izdvojit će definitivno Ša, koji je pored toga što se vidjelo na njemu da mu je jako teško palo taj, da mu je jako teško pao taj zadatak i da mu je teško bilo što Miona nije pored njega. Definitivno ću izdvojiti Ša u toj situaciji da se potrudio i da je dao posljednji atom snage koji je imao u sebi, našao se eto da se nama priključiš i da nam ulepšaš eto tu noć. A osoba koja se definitivno nikako nije potrudila, koja se ne trudi ni na žurkama, koja je ukočena, ja ne znam da li ona ima neku falinku, neki problem, stvarno ne znam šta je sa njom, ali evo pošto vidim da konstantno ima potrebu da mi dobacuje, pa ću biti maksimalno real. To je Žana, ona je sedjela tokom cijele večeri, nije se pomerala, ja sam gledala da li je neko postavio lutku umjesto Žane, ona žena u jednom trenutku mi izgledala kao da ne diše, tako da definitivno moram izdvojiti Žanu jer zaista se nije potrudila uopšte. Hvala puno. A da, kako se otimala oko lubenice. Evo, samo još da napomenem, kad već pričate o hrani, hvala vam puno što ste pokazali da pored toga što jedete KFC, pored toga što jedete Mek, pored toga što ste imali i čevape i roštilj, morali ste da se otmete oko sušija, oko kutije sušije, a dobro znamo da smo Jelena i ja vegetarijanci pored Miće ovdje. Morali su da se otimaju oko sušija, da uzmu cijelu kutiju sušija, da stave ispred njih i da jedu onako prstima jer štapići nisu bili prisutni. Tako da eto, jako su se potrudili kada je hrana u pitanju. Ali se zato dobar tompus puši. Evo ovako, po meni najbolje organizovao Lepi Mića, a najbolje onako ponašanje mi imao Ša, nekako je se suzdržao pored svega. Kroz što prolazi i koliko mu je teško, nekako mi se on najbolje ponašao u toj situaciji. A što se tiče najgorih, ja moram da kažem Ivan Marinković, koji je konstantno bio kod Aneli, konstantno je se dolazio, grlio je non stop, onako dolazio nekulturno za naš sto, onako jako ružno, upečatljivo i konstantno dobacivo i Anđelo, imitirao ga podgrubljivo, onako, tako da... Podgrubljivo? Eto. Ivan Marinković, najgore. Ajmo, Anita. Dobar dan svima. Pozdrav za Neveđu na armiju. Kako kažu, jako smo se uplašili jer dva dana nisu stigli pokloni, ali hvala vam još jednom na putovanjima. Vjerovatno ćemo Jeleni i jedno Ivanu prebaciti, jer ne vjerujem da su imali neki medijni mjesec. Tebi koja nikad nisi putovala i treba da ti se... Ne brini. Razmislit ćemo koje ćemo od... Imamo petu, onako, da razmislite koje vam se najviše sviđa. Daj detetu svom bolje nego... Ne brinite za moje dete, razmišljati o svoj deci. Ovako, da i ti vidiš more, konačno. I ti more. Pošme sačuvaj. Mislim da bi vi trebali vaše dete da odvedete na more. Mislim njegovo, pošto njega nije vidio do prošle godine, koliko znam. Što se tiče osoba koja je najviše učestvovala je Lepi Mića. Oko svega se potrudio kao najstariji član. Mislim, stvarno se potrudio koliko godina ima i čistio je i spremao i išao za nama i potrudio se oko Mione i Stanislava stvarno baš dosta, ali ja na svim anketama pozitivnim navodim svog dečka, tako da ću i sada pokazati opet kulturu, poštovanje.
vaspitanje, tako da to je ono što je najbitnije. Ispoštovao je svoju ćerku onako kako treba, a i zeta, tako da Anđelo broj 1. Nije koristio priliku za svoje ovdje neke svađe, konflikte, nego je bio posjećen Mioni, meni i ostalim drugarima ovdje. A što se tiče osobe koja je najmanje učestvovala, navešću Jelenu kao mamu Stanislava. Nije odigrala ni jedno kolo, kapiram, verovatno zbog čukljeva, jako se onako uznemirila, nije bila aktivna, trebala je bar prvo kolo da odigra, ali kapiram da imaš probleme, tako da mislim da su čukljevi odradili svoj posao, tako da Jelena na negativnoj strani. Aha, ajmo ovaj bebi.